Pošto sam ja originalni maturi developer, onda sam imao krizu profesije. Ne ličnu, nego krizu profesije, gde sam u jednom trenutku se zapitao kakav mi tu softver pravimo i gledajući kako se softver probija, penetrira u sve oblasti našeg života, počinjem da razmišljam idući automobil koji budem kupio koliko će u sebi imati softvera. Mi imamo neke realne strahove, a ljudi koji nisu programeri se raduju digitalizaciji. Čitav razvoj softvera može se podeli u dve, ajde kažemo, lingvističke doskočice, build the right thing i build the thing right. Build the right thing je sposobnost da shvatimo, ajde ne kažemo da budemo empatični dovoljno, da shvatimo šta našem korisniku treba i da zaista to napravimo. Naravno, mi treba, što bi se reklo, treba trčimo brzo, dakle, da razvijamo softver brzo, ali to trčanje mora biti u pravom pravcu. Dakle, ako mi nešto pravimo i prvi izađemo na tržište, a to nije ono što zadovoljava potrebe korisnika ili mu rešava problem, u suštini nismo ništa napravili. Sve što ste hteli da znate o softverskom inženjerstvu, a niste smeli da pitate. Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu podcasta IT Tipa. Današnja tema je testiranje i naš gost je Dejan Miličić. I danas ćemo da ga malo predstavimo kao jednog specijalnog gosta, koga smo više puta spominjali u ovom podcastu i sad konačno je tu kao gost. Došao je da odbrani sve laži koje su izrečene u njegovo ime. Dejan je software craftsman koji je čovjek koji piše testove i to radi već 25 godina u svojoj karijeri. I trenutno radi kao developer advocate u RavenDB-u. Pa ovako, Dejane, koliko si imao godina kada si napisao svoj prvi test? Sigurno nisam pre 25 godina počeo da pišem testove, tako da odmah da demantujem. Disclaimer. Iskreno da ti kažem, ne sećam se tačno, ali mislim da je bilo negde oko 2010. Pa da, lepo. 9-10. Pa ništa, onda da krenemo sa normalnim pitanjima. Šta bi rekao da je uloga testiranja u softveru? Zašto je bitno, čemu to i tako dalje? Uloga testiranja, nažalost, je da dokaže prisustvo bugova. Aha. U prvoj iteraciji. Dalje, bar neki moj razvojni put je bio da je to krenulo zaista tako kao dokazivanje da testovi, da greške postoje ili ne postoje, da bi ja kasnije u tom nekom pisanju evoluirao i negde iskonvergirao prema BDD testovima, koji mi predstavljaju, ajde da kažemo, specifikaciju koja je executable, dakle koju mogu da izvršim. Ona mi verifikuje da li sam implementirao ono što treba da implementiram, a nakon toga, kako dalje nastavljam razvoj, ta BDD specifikacija sad postaje jedna vrsta regresivnih testova, koji mi osiguravaju da kako dalje implementiram druge stvari, kako refaktorišem, sam siguran da ne uvodim bugove, ono što znam da je dobro radilo. Ne želi promjene u ponašanju. I da je ponašanje dalje korektno po toj specifikaciji. Tako je. Da, a onda kada ne treba testirati? Pa, ima jedna škola mišljenja koja kaže da ako praviš nešto za jednokratnu upotrebu, suštinski testovi nisu potrebni. Na drugom kraju spektra su ekipa iza pokreta Software Craftsmanship ili Crafters, koja tvrdi da treba koristiti TDD kao metodologiju. Dakle, kod TDD testova je to neki emerging design, testovi nas vode ka tome da formiraju strukturu softvera. Ali možemo proći sve te vrste i da vidimo šta je šta. Da li ćemo spominjati povezanost između karaktera osobe i pisanja testa? Pa možemo pomenuti na kraju, sad možemo preći malo. Da, možeš zvojiti od... Pa, na početku si rekao da testovi kreću od toga da bi, u početku, neke bugove u kodu shvatio. A ja sam se prvi put dotakao testiranja kada sam outsourcovan nekoj firmi i gde su oni rekli mi radimo TDD.
Ja sam čuo da postoji testiranje, nisam čuo da postoji TDD i njihov način razmišljanja prema testovima jeste da ne možeš da pišeš softver koji nema testove i očigledno ne pišu testove kako bi pronašli bugove, nego kako bi zadali specifikaciju fičera koju će dalje praviti. Neki komentar o TDD-u za ili protiv ili kako ti uopšte gledaš na to? Jesi probao neki softver da razvijaš na taj način? Probao sam. U jednoj fazi sam isprobao TDD, također vodio sam par nekih, ajde kažemo, radionica gde smo svi vežbali zajedno na nekom, šta je već bio, workshop, meetup, gde smo vežbali i ono što je zanimljivo kod TDD je da je ta zajednica jako dogmatska. Dakle, njihova filozofija je da se uvek piše prvo test, onda se piše minimalna količina koda koja je potrebna da taj test proradi, posle toga se refaktoriše i to je onaj čuveni red-green recycle ciklus. I po toj filozofiji apsolutno ne bi trebalo da se napiše jedna jedina linija koda pre testa. Sad, ja sam u tom nekom svom razvojnom putu prošao i kroz tu fazu. Danas kad radim, ne radim tako. Iz više razloga, ali prosto kako ja gledam na to, ja dopuštam mogućnost da svako od nas je individua za sebe sa različitim navikama, afinitetima, sklonostima. Nekome odgovara pair programming, nekom ne, neko radi TDD, neko ne. Suština priče je sledeća, testovi su sredstvo, a ne cilj. Dakle, testovi u bilo kojoj formi, TDD, BDD, integration, end-to-end, unit testovi bi trebali biti sredstvo da mi na kraju dođemo do krajnjeg cilja, a to je softver koji ima što manje bugova i softver koji radi ono što bi trebalo da radi. Jasno. Pa samim tim kad si već pomenuo, imam gomilu pitanja vezanih oko testiranja, ali možemo za početak proći te neke metode, čisto kako bi se mi ili gledalci uputili šta sve tu, imamo neke metode koje si ti probao, rekao si TDD, evo već sledeće na spisku stoji BDD. Možemo proći kroz neke te načine pisanja koda i načine testiranja. Pa eto, sledeće na listi BDD, koja su tvoje iskustva sa tim, kakve softvere si radio na taj način. I da li sada to trenutno koristiš? I da li sada to trenutno koristiš? Da, to je metodologija koju sam sad iskonvergirao, što opet, ja uvek volim da kažem, na ovom nivou razvoja. Mm-hmm. To verovatno znači da ću za 5 godina raditi nešto drugo, makar malo, jer ako ne budem radio, to će znači da sam prestao da se razvijam. Mm-hmm. To je to veteran koji je prestao iskonvergirao. BDD testovi su behavior driven development i u suštini ja ih najviše volim, zato što, to na priča sa početka, predstavljaju executable specifikaciju. Svi mi smo primetili da u razvoju softvera postoje dve rak rane, to su dokumentacija i to je specifikacija. Ako smo spremni da budemo agilni, da odgovorimo brzo na zahteve za izmenu, dokumentacija i specifikacija obično to ne mogu da prate. Dakle, ja ću sesti, dobit ću zahtev, isporučit ću ga end of day, da. Međutim, neću stići, neću imati energije, znati sami dokumentacija uvek dolazi na kraju i obično se nikad ni ne uradi. Iz te perspektive meni su BDD testovi dragoceni jer predstavljaju živu specifikaciju, na neki način živu dokumentaciju, koja je takođe čitljiva i od strane osoba koje nisu tehničke osobe. Dakle, dobro napisani BDD scenariji opisuju funkcionalnost softvera. Dakle, opisuju scenarije koji su obično počinju, odnosno triggerovani su nekom korisničkom akcijom i opisuju šta su posledice po stanje sistema. Tako je. Da. Jasno, to mi deluje jako interesantno, pošto verovatno ćemo sledeće proći neke nivoje testiranja, a možda nam daš neki primer za BDD da ono kao, kako bi nazvao test, kako bi nazvao aserte za neki najjednostavniji primjer prodavnice ili nečeg tako. Tako, ono što je zanimljivo da kad se pogledaju razne metodologije, BDD, TDD i slične, postoji jedan paritet. Kod TDD-a ili unit testova postoji range, act, assert.
Dakle, pripremimo stanje sistema. Očekivano, da, poznato stanje. Tako je, izvršimo akciju, sad da li metoda ili šta je, i radimo cert, proveru da li vraćenog stanja ili mutiranog stanja sistema i sl. Kod BDD-a postoji iste 3 faze koje se zovu given, when, then. Mislim, zovu se. Običnih ljudi tako zovu. I u suštini predstavlja isto to samo na višem nivou. Ajde da kažemo na višem nivou. Jasno. Dakle, jedan given, when, then, ajde krenemo od onog prvog osnovnog primjera koji je dao čovjek koji je prvi ikad napisan BDD test je ATM. Dakle, bankomat. Given, dakle, šta bi bio prevod na naš jezik? Za dato, ili da? Za dato stanje da imaš 100 dinara na računu. Kada podigneš 100 dinara na bankomatu, posljedice toga su da ti bankomat da 100 dinara i da na računu imaš 0 dinara. Dakle, ova srednja faza, when, koja opisuje tvoju akciju, ima jedan ili više ishoda. Obično se ide na to da to budu što granularniji ishodi kako bi mogao što lepše da napišeš i sad tu dolazi jedna priča, to smo isto rekli da ćemo pričati o tome, moj najuspešniji projekat u životu sa testovima izgleda ovako. Bio sam konsultant i trebao sam da radim pored mog osnovnog posla i taj projekat. I onda sam prvi put se odlučio da koristim BDD testove i to je izgledalo ovako. Napisao sam scenarije, dakle given when i recimo test ima 5, 6, 7 posljedica. Ne znam, pošalje se e-mail, u bazu se upiše nešto i u praksi se to svelo na to da sam ja uveče radim 15, 20, 30 minuta, napišem kod koji izazove prolazak 1, 2 ili 3 den provere, komitujem i odlazim. Dakle, ono što je mene tu oduševilo, da sam ja mogu da uložim 15 ili 20 minuta rada, da jedna od tih malih vertikala prođe i da tih 15 minuta ima neke artefakte za sebe, komitujem i prosto i osjećam se dobro i vidim progres. Bez da gubiš sat vremena da uđeš u kontekst. Tako. Ono što je najlepša priča toga, da je taj projekat završen na vreme, isporučen, to je bilo pre neke 3 godine i ja na svakih 6 meseci otprilike proveram sa kompanijom koja i dalje koristi taj software i dalje nemaju ni jedan ozbiljan bug i ono što me najviše veseli da su oni nastavili da pišu takve testove i da rade praktično. Dakle, ne samo da su dobili software, nego su i u duhu nekog razvoja koji sam ja postavio nastavili i imaju odlične rezultate. Jasno. Pa onda bi znači BDD testovi u stvari bili neki testovi malo višeg nivoa, nešto tipa integration, ali opet ne ni to. Jer oni rade proveru mix integration i end-to-end testiranja, nešto slično tome. Ulaze i u bazu, ali i gde god je još potrebno, jel? U suštini nemaš neki scope definisan tačno sa BDD načinom testiranja na kojem ti deluješ. Čitav razvoj softvera može da se podeli u dve, ajde kažemo, lingvističke doskočice, build the right thing i build the thing right. Build the right thing je sposobnost da shvatimo, ajde ne kažemo da budemo empatični dovoljno, da shvatimo šta našem korisniku treba i da zaista to napravimo i tu dolaze BDD testovi za specifikaciju toga. Pošto šta je jako bitno? Uvijek je bitno kad komuniciramo, kad dobijemo neki zahtev, da ga isprocesiramo, reformulišemo i vratimo nazad, da kažemo da li, ako sam te dobro shvatio, tebi treba ovo. Pisanje BDD testova čak i u tekstualnoj formi nas primorava da koristimo netehničke izraze. Dakle, tu se dolazi priča o domain-driven dizajnu, ubiquitous language, shared vocabulary, gde je velika razlika. Da li ću ja da kažem user ili customer? User je tehnički pojam, customer je biznis pojam ili domenski pojam koji je puno prilagođeniji i kada nekoj osobi koja nije programer kažete customer, on tačno zna na koga vi mislite i ne samo to,
postojanje tog pojma customer u testu će dalje izazvati po prirodi stvari da kada kodiramo mi koristimo taj vokabular, domenski vokabular, a ne tehnički. Dakle, s te strane BDD test je odličan jer krećemo s početka priče. Naravno, mi treba, što bi se reklo, treba trčimo brzo, dakle, da razvijamo software brzo, ali to trčanje mora biti u pravom pravcu. Dakle, ako mi nešto pravimo i prvi izađemo na tržište, a to nije ono što zadovoljava potrebe korisnika ili mu rešava problem, u suštini nismo ništa napravili. Da, nisi zaista izašao na tržište sa gotovim proizvodom, dakle, nego sa poluproizvodom. Vrednost BDD testova polazi odatle, što nas usmerava u startu da mi razmišljamo iz perspektive korisnika, koristimo, odnosno, ajde kažem, naručioca softvera, pa onda njegovog korisnika, koristimo domenski vokabular i tu nas usmeri. A onda posle, ovo što si rekao, mogu biti end-to-end testovi, ako želimo, ja volim tako da radim, ja pravim end-to-end testove, kombinujem ih sa unit testovima, ali volim da imam end-to-end test, da zaista kada se piše u bazu, da se desi taj upis. Jasno mi je. Onda rekao si čak i kada su BDD testovi, čak i kada su tekstualni. Hoćeš da kažeš da testovi kao BDD testiranje uopšte ne mora u prvoj fazi biti implementirano, da kažem, u kodu ili nešto slično tome. U idealnom slučaju bi se BDD testovi napisali, onda bi se iskonsultovalo sa customerom i nakon te potvrde njih pretvaramo u kod. Jasno. Ali oni i nakon pretvaranja koda zavise šta koristim. Ja recimo ne koristim nikakav framework. Znači, obično ljudi se mentalno vežu da je za BDD potreban framework. Ne, možeš koristiti unit testing biblioteku za BDD. Koristiš neke konvencije, možeš napraviš neki svoj sistem. Ono što bi trebalo biti vrednost je da i u pola faze razvoja može doći neko, ajde kažemo, u skladu sa modernom filozofijom product owner, koji će pogledati, pročitati testove i reći da ovo su posledice podizanja novca sa bankomata. Jasno. Apsolutno mi je jasno šta su BDD testovi sad. A evo, već kad smo se dotakli, pričali smo TDD, BDD, ja sam pomenuo viši, niži nivo, pomenuo sam i unit integration testove. Možemo razjasniti otprilike koje sad različiti nivoji testiranja postoje, šta oni uopšte predstavljaju i šta otprilike ljudi očekuju da dobiju pišući različite na kraju očekuju da dobiju kvalitetniji softver, ali konkretno šta dobijamo od različitih nivoa. Pa rekli smo da imaju unit integration i da kažemo end-to-end testovi. Te se oni tačno razlikuju i koju za prave vrednosti dobijaš sa njima? Pa nisam baš siguran koje tačno vrednosti dobijaš. U suštini trebalo bi iskombinovati, ne bi trebalo biti dogmatičan. Opet, testovi su sredstvo, a ne cilj. Kogod vidi testove kao cilj, mislim da greši. Usudio bih se to da kažem. Unit testovi su najgranularniji. Dakle, unit test bi trebalo da bude nešto što testira komponentu i to izolovanu komponentu. Kad kažem izolovano, dobar kod, ako težimo dobrom kodiranju, kod bi trebalo da bude izolovan. Dakle, izolovan kod nema direktnu interakciju sa environmentom. Sa I/O-om, sa internetom, sa operativnim sistemom. Trebalo bi da bude zaokružena celina i unit testovi testiraju tu celinu. Sad, opet, kad pričamo o testovima, i testovi su kod. I ona pažnja, ljubav i briga koju posvećamo kodu, trebalo bi da posvetimo i testovima. I onda tu postoje razni problemi. Naprimjer, testovi, unit testovi ili bilo koji test koji je previše integrisan sa kodom je takozvani Flaky test. Flaky test. Jer, šta se u praksi dešava? Imate najbolju nameru, krenete i ispišete 250 testova. Stiže hitan zahtev za izmenu, promenite kod, padne 114 testova, umesto 4. 114 testova je palo, zato što su testovi pisani tako da se oslanjaju na interne strukture podataka, interne algoritme, dakle, umesto
property x, sada ima x1 i sada moraš svuda da proveriš Tako je, da umjesto tačno takvu dictionary-a strukturu. stavite neki order dictionary ili obrnuti ili listu i testovi padaju. Iako u teoriji to i dalje predstavljao dobro napisan test na prvi pogled, jer je testirao ulaz i izlaz samo. Nije Tako je. direktno testirao I ponašanje, ali to bilo su više specifično. Tako je, to samo po sebi nije problem. Problem je što će ovih 173 testa koji su pala predstavljati prepreku isporuci softvera. Mi ćemo reći, ok, znam koja 4 zaista su trebala da padne, napravit ću da oni prođu, a ovih 169 ću kasnije. Skip. Tačka skip. Dakle, ili skip ili se zakomentarišu, komituje se, idemo dalje. Da. Tako I s vremenom, to preraste u to da imate jako puno skipovanih testova i onda to nominalno mislite da imate testove, u stvari ih nemate, dolaze novi ljudi, zbunjeni su da li imamo testove, da li nemamo. Vrlo retko se, to je opet sad neki technical debt koji je malo specifičan, vrlo retko se vratimo da ti testovi se vratno, pretpostavljam, bar na nekim projektima gde sam ja bio svedok, su se gomilali i vremenom se to nagomilalo do te mere da se više niko ne vraća i to ne sređuje. A mogu budu flaky kada, recimo, zavise od nečega što nije kontrolisano. Kao, recimo, propuštanje nešto što treba u unit test, neželjeno ili pažnjom slučajno preraste u integracioni, gde okida, šalje network zahtev koji nije kontrolisan, pa nekad padne, nekad prođe. I jedan dobar deo flaky testova su i to kada nemaju kontrolisano okruženje. Tako je, to je priča sa izolacijom. Dakle, opet, dobro napisan kod, a i testovi bi treba da bude što izolovaniji, svi dependency da se eksplicitno ili što eksplicitnije moguće prosleđuju kodu i onda možemo da čuveno mokovanje, koje je jedno vreme bilo jako popularno, primenjujemo, generalno da izolujemo komponente i šta je vrednost unit testova ako imate 4 komponente koji su u interakciji. Vi možete analizirajući doći do toga da izračunate koliko ima mogući kombinacija ulaza i izlaza. Sad, pri interakciji svaki komponent. N puta K puta M puta L. Da. To je ukupan broj putanja kroz kod, recimo, kada radite integracioni test softvera od 4 komponente. Ali ako izolujete te 4 komponente i za svaku od njih posebno napišete testove, vi ste puno veću kombinaciju testova pokrili nego da ste radili integracione testove. Tu sad dolazi nešto što inicijalno nismo pomenuli, to je recimo property-based testing, za koji primetio sam dosta ljudi ne zna. Nažalost, kod testova vredi pravilo da su nekako izolovani u ekosistemima. I recimo property-based testing, uglavnom programeri koji rade funkcionalno programiranje koriste, a koristili bi ostali programeri, samo prosto nemaju priliku da se upoznaju. Da. Property-based testing je testiranje gde, ja to zovem testiranje za lenje programere. Zašto? To mi treba. Vrlo zgodna stvar. Jedan test koji proizvodi 1000 testova. Napišete, uz pomoć property-based testing frameworka, napišete pravila za formiranje ulaza. I onda pustite i taj jedan test proizvede 1000 i 1000 konkretnih testova sa konkretnim vrednostima. Dakle, to je generički test koji se konkretizuje u 1000 i 1000 testova. Dakle, možete da poterate 10.000 unit testova, a napišete samo jedan. Primitivna verzija u tome u Jestu je ono it pa each. Pa napraviš matricu mogućih kombinacija ili samo što kod bi neki da ovde na neki izgeneriš. način opisao ulazne parametre, a on bi sam kao ono faker za testove neke. Upravo to, s tim što se onda uspostavi pravila kako se međusobno koji parametar odnosi i onda može lepo da se proizvede ogromna količina podataka za testiranje. Pa to zvuči sjajno. Da, a upravo jedna stvar koja je zapravo mala digresija, ali je bitna za ostatak sadržaja. Kad smo pričali da koja vrsta koda može da preživi breaking promene u frameworku, breaking promene na platformi i rekao si da su to izolovan metode, odnosno izolovan kod. Znači, dobro izolovan kod je onaj kod koji
ne zavisi od platforme i frameworka. A i njih isto. Znači, kada pišem testove, da bi trebalo da, bez obzira kako se bilo šta uvodi breaking change, da to i dalje ne zahteva izmene sa naše strane. Ja bi U idealnom slučaju, da. To zvuči kao da ceo kod pišeš na način da je ceo kod stavljen u neke pure metode. Znači, sve što koriste su dobile kao parametre i to je to. Pure metode je još jedan korak dalje odnosno na izolovane metode. Pure metode se uglavnom koriste u funkcionalnom programiranju. Isolated metode su, da kažemo, neki kompromis u imperativnim jezicima, koji je dobar. Dakle, metoda koja ima ulazne parametre i, da kažemo, deterministička je u smislu da uvek za istu kombinaciju ulaznih parametara proizvodi isti izlaz. Pure metoda isto to plus bez side efekta. Da, nikakav side effect ne urade. Jasno. A šta je onda ako pišemo izolovane metode? Pitanje jedno, ja sad, nije mi jasno u kojoj, gde pravimo granicu, gde je tačna razlika između isolated i pure metoda, znači pure funkcija. Znači šta znači onda izolovana metoda? Šta ona to onda sme dodatno što pure ne sme? Pure metoda može da se dokaže na nivou formalizma, da se dokaže da radi to što radi, da nema side efekte. Tu dolaze priča o monadama koje služe za postizanje, odgovor na pitanje kako u funkcionalnim jezicima išta napravimo, koriste se monade koje opisuju funkcionalnost. Isolated metoda bi trebala u idealnom slučaju da zavise samo od svojih ulaznih parametara, a može imati side efekte. Jasno, da. Dakle, ona menja stanje sistema. A trebala bi da u idealnom slučaju, ako pazimo, da zavisi samo od ulaznih parametara. Jasno. Ima jedna vrsta testova, odnosno pridev koji se koristi za opis integracionih testova, a to je flow testovi. Recimo, kada je veći proizvod u pitanju i sada svaka funkcionalnost ima mnogo dodirnih tačaka sa svim i svačim, kompleksne stvari, nekad samo treba potvrditi da sve i dalje funkcioniše, da nešto samo prođe i da aktivira sve stvari, što je u suštini već slučaj na frontendu i JavaScriptu, samo da prođe, da vidi da nije završio neko stanje gde ima pogrešnih varijabli, pogrešnog skopa i tako dalje. Sad, kako to je praksa sa flow testovima? Recimo, znači, meni otprilike najviše u frontendu sam vidio da se ljudi drže njih, a na backendu je uglavnom mnogo čistija priča da se zna po nivoima gde šta ide i da onda testovi budu specifikacije, nema potrebe za flowom, je li tako? Ja bar do sad nisam nešto puno koristio takvo testiranje. Ja sam primarno backend developer. To je. Sad, imamo jednu interesantnu temu koja zahteva da je softver napisan dovoljno kvalitetno, da se onda može uvesti specijalan tip testova koji namerno pokvare kod i provere da li tvoji testovi su uhvatili taj kvar, odnosno taj defekt koji je uveden namerno. I to su mutation testovi. Mutation testovi mogu se koriste kao neka mera kvaliteta testova u codebase-u ili i samo kvaliteta codebase-a. Ja bi se vratio korak nazad i otprilike bi objasnio kako su uopšte nastali mutation testovi. Može, da. Čuveno pitanje koje nismo dotakli je ko testira testove? Baš sam sad ali... Ko testira testove? Pošto je i to kod, jel? Da. Tako je. Dakle, šta se dešava ako mi napišemo test koji je pogrešan i on prolazi? Znači, imamo onu priču false negative, false positive, moguće kombinacije. Odgovor bi ukratko bio da kod i testovi međusobno testiraju jedno drugo. Da, kada promeniš kod... Tako je. Dakle, scenariju gde se dve greške ponište je moguć i tome služe mutation testovi. Dakle,
Ja mogu da napišem test pogrešno, da pogrešno asertujem i mogu imati kod koji daje pogrešan izlaz, ali greška u testu kompenzuje grešku u kodu. U takvim nekim slučajima, da. I onda mutation test, recimo, jedna od stvari kojima, zbog koji služi da uradi tako nešto. Dakle, da uvodi kontrolisane mutacije promene u kod i pokušava da otkrije neke i takve slučajeve i još neke druge slučaje. Da. A istovremeno, kada, recimo, krene da uvodi greške, izmene u kodu, a svi testovi dalje pasuju i nijedan ne pada, šta to onda znači da su... Be worried. Znači, very worried. to je onda možda znak da testovi nisu napisani dovoljno dobro i da ne mogu da uhvate promene u ponašanju sistema. Ili taj deo koji mutiramo nije pokriven testovima. Ili da taj deo koji je mutiran nije uopšte pokriven, tada i to možda bude. I onda mora da se gleda code coverage da bi se dao na zaključak. Čuveno pitanje je da li testove treba da pokrivaju 100% koda. Šta uopšte da? Eto, to je pitanje. To obično lepo zvuči kad kažeš produktu. Znaš, kad kažeš produktu testiram, pa on kaže, pa zašto? Sad mora toliko vremena, ti kažeš, pa za 100% kod coverage. I on kaže, pa znači, bug free, jel? Šta uopšte znači 100% kod coverage za ljude koji ne znaju, a za ljude koji znaju šta dobijamo sa njim, da li išta dobijamo? Mislim, očigledno da nešto dobijamo 100% kod coverage, ali još nešto pored toga. I braggable metriku, kvantifikaciju. Tema je pomalo kontroverzna, pošto menadžeri koji prihvate testove, što se zaista ponekad dešava, da menadžeri prihvate testove, nekako primetio sam da teže ka tome da, ka neko, neću reći dogmi, ali nekom apsolutizmu. I onda nam cilj postaje 100% code coverage i tu se desi u glavama neka gamifikacija. I onda ljudi pišu testove i zaboravaju šta je cilj testova. Dakle, pa u tom trenutku cilj postane coverage. Tako je. Dakle, opet idemo priču sredstvo i cilj. Testovi su sredstvo. U trenutku kad nam bilo koje sredstvo postane cilj, clean code, testovi, bilo šta, nismo na dobrom putu. Znači, pišemo testove koji samo služe. Tako je. Dakle, šta je code coverage 100%? Testovi izvršavaju naš kod i tokom tog izvršavanja različite putanje kroz kod se izvršavaju. I pošto je kod po prirodi stvari i obično završi kao kompleksna mašina, tih putanja postoje jako puno. Tehnike dobrog programiranja smanjuju količinu, broj tih putanja, a code coverage 100% znači da imamo testove koji dotaknu svaku liniju koda kod izvršavanja. I to bi bio neki idealan slučaj. I to je odlično, nema ništa loše u tome, ali sam viđao isto tako velike projekte koji nemaju 100% code coverage, niti se preterano gleda, a opet su vrlo, vrlo solidni. Pitanje je da li onda 100% code coverage-a, reći ćemo da imaš, da li to daje neki specijalni znak kvaliteta ili možeš da imaš 100% code coverage-a, a da opet tvoje testiranje je u stvari jako loše? Pa negde između. Ti možeš imati 100% pokrivenost i dalje imaš bugove. Kao što je Edgar Dijkstra rekao, testovi mogu da otkriju samo prisustvo bugova. Ne mogu da potvrde odsustvo. Osim ako koristimo formalno verifikovani software. Otvorili smo još jednu temu. Da. Sad, recimo opet kada ciljamo tih 100%, i recimo treba da izazovemo situacije gde network zahtevi uvek failuju, uvek timeoutuju, i onda krenemo da mokujemo i da kontrolišemo delove sistema. I onda gde nam je u suštini granica sa mokovanjem, da li to možda samo za testiranje stanja greške, a da prirodno stanje ide normalnim tokom, ili
zavisi od još nečeg. Tako da. Primetio sam opet u poslednje vreme dosta ljudi imaju veoma čvrsta mišljenja o dosta tema u razvoju softvera. Isto tako kao što se stvorila kritična grupa oko toga koja govori nemojte nikako koristiti ORM ili nešto slično tome. Isto se stvorila grupa koja kaže nemoj nikako mokovati. Kao ako možeš izbegniš šta god, kao to je lažna sigurnost. Da li? I kako uopšte znati da li je ili nije? Šta treba mokovati, a šta ne? Tu su dve škole mišljenja. Ja sigurno nikad neću reći ovo treba, mogu samo da kažem ovako ja radim. Što naravno nikakva nije garancija, nego moje lično iskustvo. Kad se pogleda istorija u zadnjih, ajde kažemo 15 godina, vidi se da je zajednica naša programerska prošla kroz jednu fazu mokizma. Ekstremnog mokizma, gde se sve živo mokovalo, pravili su se frameworkci za mokovanje i to je ekstremni, ajde kažemo, ekstremni unit testing, gde vi praktično, ajde se vratimo sad, kažemo šta je mokovanje. Mokovanje je verifikacija da se poziv prema nekoj komponenti, funkciji ili metodi desio, bez stvarnog pozivanja te funkcije, metode ili komponente. Dakle, imam kod koji šalje email, ja ću mokovati email, poziv prema email serveru i verifikovat ću da sam ja pozvao funkciju koja šalje email, ali neću proveravati, neću testirati da li taj email zaista poslati. To ću raditi u testu za funkciju za slanje mailova, na primjer. Ili da budem čak potpuno iskren, najbolji način da se to istestira da se zaista taj mail pošalje. To je znači full da prođe kroz sistem. To je na jednom kraju, dakle jedna krajnost te filozofije da se mokuju samo pozivi prema eksternim komponentama. Kad kažem eksternim komponentama, mislim... Sve što nije komponenta pod testiranjem. Ne samo to. Obično ljudi nisu svesni da mi uvek pišemo, skoro uvek, distribuirani sistem. Dakle, u trenutku kad imamo web server i bazu na drugom serveru, mi imamo distribuirani sistem. Znači, sve što treba da izađe izvan tog zaokruženog sistema, to treba da mokuš. Tako, i to je moja sadašnja praksa. Naravno, postoje ljudi koji rade unit testove, gde se sve mokuje, svaki poziv se mokuje. Rekao bih da je to bio jedan malo ekstrem, kao što je recimo Freud otišao malo ekstrem, pa smo se kao u toj oblasti malo... Da, za svaku instancu da ima mokovana implementacija. Neki ljudi tako rade, opet, to je sredstvo. Ako to sredstvo njima omogućava da proizvedu jako kvalitetan softver, apsolutno da. Moje iskustvo je da meni lično se pokazalo kao najbolje rešenje, balansirano rešenje gde imam mokovanje poziva prema eksternim komponentama koje ne kontrolišem. Dakle, bazu kontrolišem, bazu ne mokujem. Email server, obično koristim neki servis na internetu, to ne kontrolišem, to mokujem. Onda ide jedno pitanje koje se odmah nadovezuje na to. Znači, u trenutku kada radiš unit testiranje i rekao si bazu ne mokuješ. Znači da u procesu tvog unit testiranja ti radiš sa nekom testnom verzijom baze. Opet je to jedna filozofija, jedan način kako ljudi rade. Da li i to spada pod unit testove ili to spada u... I da li je to anti-pattern? Da li uvodiš lažnu sigurnost u sistem? To bi se moglo svrstati u integracione testove. Dakle, integracioni testovi u svojoj originalnoj formi su zamišljeni da testiraju interakciju ovih komponenti distribuiranog sistema kog pravimo. Opet, meni lično se pokazala najbolja kombinacija, kad pogledam neke kvalitetne projekte koje sam radio, imam unit testove za metode koje su izolovane, funkcije, komponente, šta već, i imam, ajde kažemo, to bi možda čak bili end-to-end, pošto sam ja backend developer pa pravim neke API-e, onda bi moji testovi bi bili end-to-end integracioni testovi. Gde ja imam testove koji gađaju API i izvršavaju se sve do nivoa baze. A mokujem u tom izvršavanju pozive prema servisima za slanje e-maila i ostalim servisima na internetu koji bih koristio. Jasno. Sad, nove vrste testova, odnosno na spisku.
zašto bi bilo bitno, odnosno ajde recimo prvo da budemo sistematični, šta bi bilo load testiranje i zašto je to bitno i kako se to razlikuje od stres testiranja? Čuveni Black Friday ili koncert za koji kupujemo karte i čekamo, otiđemo na sajt jedne domaće prodavnice karata i imamo red čekanja. Fantastična digitalna simulacija fizičkog života i mi čekamo i kaže vi ste 450. To sam čak i video, da. Kad je Balašević imao koncert. Tako je. Upravo to. Load testing služi upravo tome. Sad opet da se vratimo nazad. Kada vam neko dođe i kaže meni treba brz sajt, brza aplikacija, puno korisnika, ti pojmovi ne znači ništa. Ono što morate insistirati je da se takozvani SLA specificira. A SLA izgleda otprilike ovako. Sa 10.000 korisnika u sekundi želim da 95% mojih posetilaca bude opsluženo do 150 milisekundi. Znači, to je striktno formulisan kriterijum šta znači brz sajt, šta znači želim da prodam puno karata u isto vreme. Da. Kada se to definiše, onda imamo vrlo jednu lepu stvar, to je da tačno možemo da testiramo to što napravimo pre isporuke. Pre nego što se desi prodaja karata za taj koncert ili Ligu šampiona ili za šta već prodajemo. I onda radimo takozvani load testing gde simuliramo 10.000 istovremenih ili 500 istovremenih korisnika i pratimo vreme odziva. I možemo da procenimo koja infrastruktura je potrebna, koliko će se njima brzo učitavati. Da smo mi nešto zabrljali, da mi treba u kodu nešto menjamo. Ako bi pravili neke paralele sa fizičkim svetom, to bi bilo kao ono testiranje mosta kad se proteraju oni kamioni, pa se beleže opterećenje strukturalnih komponenti mosta. Još je lepša stvar, ako testovi koje inače pišete mogu lako da se konvertuju u load testove. Zato što imamo to ponašanje. Tako je, na primjer, ja imam neki framework koji zove Bomber, koji ove moje BDD testove, koji su tehnički implementirani kao preko unit frameworka, on može da mi proizvede opterećenje preko tih testova. I ono što je jako zanimljivo, dosad sam uglavnom kod load testinga imao problema da generišem dovoljno load. Da, to je interesantno pitanje. Recimo, sam neki tipa onaj K9. K6 koji sam ja probao da koristim i jednostavno nije mi proizvodio dovoljno loada i onda sam otišao na Work2, WRK2. Da, i artiljerija isto ima I.O., ali da, fore je što nije isto kada ti na svom računaru zavrtiš 10.000 threadova na procesoru koji ima 10 jezgara i jedna tvoja mrežni priključak u odnosu da recimo stvarno se zavrti 10.000 virtualnih mašina koje se sinhronizuju i tačno u isto vreme pošalju HTTP zahtev ka tom serveru u istom trenutku sa različitih mrežnih resursa, recimo na AWS-u, virtualne mašine. Da, to je jedin pravilan način za load testing. Viđao sam, pošto ja najviše radim e-commerce, pre svako puštanja velike reklame ili pre svakog Black Friday-a i tako nešto se dešava to. Znači, pokrećemo gomilu mašina i testiramo nedelju dana pre toga šta će pući. Nekad čak i na UAT-u skoro live-u, znaš. Čisto da vidiš, hoćemo prsnuti. Kad bude bio load. Ima jedna interesantan got you, što kad to testirate na produkcionoj bazi ili na bazi koja je nastala od produkcione sa istim količinom podataka ili neki staging sa Kobayagi podacima. Pa ne radim ja load. Ali to je recimo kod nas Ja pratim, meni obično kažu bit će nam testiranje tad i tad. Prati šta se dešava sa tvojim servisom. Da, recimo, evo jedan gotcha za što se nama... Da radim frontend, pa ne znam baš kako razli. Nama se desio jedan gotcha gde imali smo staging, kada opteretiš sa 1000 korisnika radi,
dev kad opteretiš sa 1000 korisnika radi, production kad opteretiš sa 1000 ne radi. Razlika je bila u strukturi podataka gde su bile neke relacione strukture koje su zapravo bile graf. I konstrukcija toliko velikog grafa se tek na produkciji desila. Jer staging dev nisu bili dobri predstavnici workloada, odnosno stvari koje se radi stvarno na produkciji. I ima još jedna stvar koje nažalost ljudi nisu svesni, a to je da svi cloud provideri imaju katastrofalan I.O. kapacitet. Dakle, diskovi na AWS-u, Azure-u su vrlo ograničeni i to obično ljudi ne uzmeju u obzir. Da. I većina tih diskova imaju one burstable kredite koji omogućavaju žestok load u jednom, ajde kažem, kratkom vremenskom periodu, na primjer na AWS-u 30 minuta. Nakon toga vi ste istrošili te kredite i praktično zahtjevi koji idu prema disku idu u queue. Da, i da bi uzeo tu klasu koja ti treba, ona je mnogo skuplja za skoro neograničen broj operacija. Tako, imaju anomalije da, na primjer, na AWS-u, ako se dobro sećam, premium diskovi imaju niži I.O. capacity od standard diskova. Aha, da. Što računaju burst i ostalo. Da. A ovi su stalno kao u tom režimu, da. Sad, jedna bitna stavka. Kada su testovi štetni? Šta je test induced damage? Test induced damage je pojam koji je uveo DHH. Gospodin DHH, nisam se pripremio pozdrav kolege koji radi Ruby, prethodnom gostu, jednom od prethodnih gostiju. Bio je vrlo zanimljiv ili trodelni razgovor između DHH, Martina Fowlera i bitnog čovjeka koji je uveo ponovo testove u modu i sad mi je stao mozak. Ukratko, test induced damage bi bilo prilagođavanje našeg koda testovima. Dakle, testovi, mogućnost da izvršite testove, napišete, izvršite testove, neka vrsta implicitne potvrde da je kod prilično dobar. Znači, mogućnost da možete testirati znači da ste neke, ajde, da kažemo, minimume nekih trenutni standard na našoj struci ispunili. Međutim, tu sad ide priča, ako prvo pišete kod, pa onda pišete testove, da li možete da istestirate ili se morate vraćati i menjati kod, ili ako radite TDD, koji je test first, da li već u startu modifikujete kod znajući da će biti problema. Jer testovi, na primjer, ne mogu da dotaknu private membere. I onda ekspozujemo i širimo scope komponente. Kad smo pričali o isolated metodama koje zavisi isključivo od ulaznih parametara, odmah prvo šta pada na pamet metoda ili funkcija koja čita vreme. Da. Dakle, onda dolazimo od toga da se piše čuveni iClock interface ili iDateTime da bismo modifikovali kod, da bismo mogli da ga istestiramo. Ili u slučaju JavaScripta se override-uje sistemski clock i konstruktor za date objekat. Set time. Yes. Da. I onda meni se desilo na jednom projektu, mora hitno release i idemo i pipeline puca. Taj lik, neki koji zna zašto puca, nije tu. I puca, testovi su u pitanju, gomila odjednom testova ne radi, 2. je decembar, klok je namešten na 1. decembar, imaš gomilu testova, pošto je booking u pitanju sajt, dosta imamo veze s kalendarom, koji proveravaju dalje nešto u budućnosti i od tog trenutka više nije. Budućnost se desila. I onda je on došao i pomerio za mjesec dana i rekao, ajmo sad, vidimo se 2. januara. Tako da. Da. Desi se. Da, jasno, ali znači da, mislim svako ćemo u timestampovima staviti kao sekciju test induced damage. Ali da, ali ovo što je već Dejan jednom spomenuo, ako koristiš formalno verifikovani software, da li ti onda trebaju testovi? A da pođemo pre toga, šta je formalno verifikovan software i kako ga verifikuješ?
Formalno. Pošto sam ja originalni matori developer, onda sam imao krizu profesije. Jel, ne lično, nego krizu profesije, gde sam u jednom trenutku se zapitao kakav mi to softver pravimo i gledajući kako se softver probija, penetrira u sve oblasti našeg života, počinjem da razmišljam idući automobil koji budem kupio koliko će u sebi imati softvera. Dakle, mi imamo neke realne strahove, a ljudi koji nisu programeri se raduju digitalizaciji. Malo mokove neki dodaju testove. Gde svi mi kojima su ostale zarobljene pare na računu u banci ili slično, znamo šta su pravi uzroci toga. I ne ljutimo se na bankarske službenike, nego na naše kolege. Osim ako u informatici padne sistem. Ne, Recimo. ali da. I onda u sklopu razmišljanja šta može da se uradi bolje na tu temu, sam otkrio da postoji čitava oblast formalno verifikovanog softvera i počeo sam da eksperimentišem sa time. Nisam ga koristio u produkciji još uvek, što ne znači da neću, ali šta je tu jako lepa stvar? Mogućnost da formalno matematički dokažeš da ta funkcija koju napišeš radi to što bi trebalo da radi. Naravno, ako se prisetimo Turingove mašine i nekih formalizama, nikad nije moguće u opštem slučaju dokazati da će funkcija koju pozovemo ikada završiti izvršavanje i vratiti rezultat. To je nemoguće, ali uz neke manje restrikcije na klasu ulaznih parametra možemo da smanjimo scope i onda za taj smanjen scope da napišemo formalni matematički dokaz gde onda imamo compiler u ulozi formalnog verifikatora tog dokaza. Dakle, mi praktično pišemo matematičke dokaze koji dokazuju da funkcija radi ono što treba da radi. I za to je onda idealno da kod koji pišemo može se predstavi funkcijama. Odnosno se koristi funkcionalne. Ta klasa uglavnom se odnosi na funkcionalne programske jezike. Pri čemu sad ti jezici imaju izuzetno jake type sisteme koji omogućavaju ekspresivnost i omogućavaju tako nešto. Da, a kada nemaš, onda ti treba ogroman overhead oko toolinga da postigneš isto. Pošto valjda u embeddedu za C i ostalo imaju isto tehnike da rade formalnu verifikaciju, ali to zahteva ogromne količine statičke analize i kontrolisane transformacije koda. Ajde da kažemo, statička analiza na tragu toga. Aha. Koliko je onda pisanje takvog softvera kompleksno ili je samo verifikacija tako napisanog softvera kompleksna? Ajde da kažemo ovako. Ja bih rekao da je kompleksnost ista, samo što rad provodimo na drugom mestu. Kada napišem nešto u imperativnom programskom jeziku, određenu količinu vremena ću provesti debagirajući. Pišući testove koji verifikuju i debagirajući, otklanjajući. Ovde uglavnom se pod znacima navoda patim da iskompajliram. A da prođe formalni test. Znači ti ćeš u suštini prvo napisati, pre izrade ćeš napisati test, napisat ćeš šta želiš da postigneš i onda ćeš preći Ti praktično pišeš dokaz. Jasno, da. I compiler verifikuje taj dokaz, ali recimo imaš... jasno. Imaš takve programske jezike gde... Ti ne pišeš implementaciju u stvari. Pišeš ti implementaciju koja u sebi ima integrisan dokaz. Jasno. I onda praktično ti dok ti kompajliranje ne prođe, ti praktično potrošiš to vreme, međutim onda kad se to jednom okonča, ti znaš da imaš solidan komad koda i ono što ja uvek volim da kažem, obično reakcija ljudi na ovo, a to je neka teorija. Međutim, svi mi imamo takve dodir sa takvim softverom da nismo ni svesni, recimo ono sa čime svi imamo dodira, Firefox ima formalno dokazane kriptografske primitive implementirane u jednom takvom jeziku i onda compiler, osim što verifikuje, compiler generiše. Dakle, vi kad napišete u nekom višem programskom jeziku tog tipa, kao što je Idris, Agda ili, ne znam, F-star, onda compiler generiše C, JavaScript ili nešto drugo, Python, Rust. Rekao si da su bili formalne... Znači, ti bi mogao da generišeš formalno verifikovan JavaScript. Da. A ti me je rekao jednom dan da je i
kroz pisanje formalno verifikovanog dela za enkripciju za TLS, za handshake, otkriveni su rupe u specifikaciji. Odnosno stanja koje nisu uračunata pri prelazu automata. To se zove Project Everest. Aha, da. Postoji na internetu izloženi. Oni su bukvalno 3 ili 4. Dakle, oni su uzeli specifikaciju TLS-a 1.3, krenuli su da pišu formalnu verifikovanu implementaciju protokola, koristeći verifikovane kriptografske primitive i onda su u procesu implementacije otkrili 3 ili 4 greške u specifikaciji. Da. Jer opet dolazimo do ono executable specification. Da. I onda su praktično otkrili da to što im ne radi kako treba jer je greška u specifikaciji. Dakle, ajde kažemo neki test koji su oni napisali, koji je padao je jer specifikacija nije dobro rekla šta treba se radi. A sve smo počeli od pitanja da li za tu klasu softvera treba test. Ako se vratimo na onu priču build the right thing i build the thing right, vertikala build the right thing i dalje ostaje. Dakle, nama i dalje treba neki BDD stil, scenarij i slično koji opisuju šta taj softver treba da radi, jer mi njega zapravo pravimo da bi on nešto radio. I možemo da ga napišemo savršeno ako on ne rešava stvarne probleme, nego ako mi izmislimo tipična boljka startupa, rešenje u potrazi za problemom. Dakle, ako napravimo nešto što ne rešava stvarne probleme, mi smo promašili cilj, iako može da bude formalno verifikovan perfektan softver. Jasno. Pa ovde, evo, na listi pitanja dolazi nešto veoma zanimljivo. Sebastian ga je ovde highlightovao. Kaže, ako imaš automatske testove i s njima možeš da potvrdiš, znači imaš end-to-end testove, imaš unit testove, formalno si verifikovao ključni deo svog softvera, da li ti je potrebno ručno testirati softver? Opet pričamo, se vraćamo na ono rečenicu koju si malo pre rekao, ali eto, možemo opet pričati o tome. Pametni ljudi od mene su rekli da treba. Otprilike postoji neka podela, odnosno to može da se predstavi kao jedna matrica. Imamo jedna dimenzija te matrice je kritičnost komponente, a druga dimenzija matrice, dvodimenzionalne, je koliko često se nešto koristi. Aha. I onda možemo da kažemo, na primjer, login forma je primjer nečega što je kritično za svaku aplikaciju i stalno se koristi. Za to je potrebno i automatski i ručni test. Jer su moguće, naravno, greške, a te greške bi bile fatalne. A na drugom kraju bi bilo nešto što nije kritično i što se ne koristi često i obično kao primjer toga navode čuvenu Contact Us formu, gde ako vi na toj stranici navedete i telefon i e-mail i imate kontakt formu, čak i ako ta kontakt forma ne radi, a nekome trebate, velika vjerojatnoća da će on naći način da vas kontaktira. Mada opet iz perspektive, možda ima bolji primjer, ali to bi bili, znači... 404 strana ako ne radi dobro. Evo, recimo, savršen primjer. Da, 404, da. Kaže, izbacio mi je samo 404. A nije onu lepu stranu. Da. Tako je. Dakle, ta neka podela, ono što je kritično i što se često koristi, bi trebalo i automatski i ručno. Većinu stvari može samo automatski, a ako smo potpuno realistično gledajući u žurbi, a često jesmo, onda možemo prosto saseći testiranje i preskočiti neke stvari koje nisu kritične i koje se vrlo retko koriste. Ali neke stvari kao što su login, stranica u e-commerce, shopping cart, checkout procesu kritične i to bi trebalo testirati i ručno i automatski. Onda se tu postavlja pitanje, pošto si rekao nešto je mogu preskočiti ili je kritično, koliko kao softverski inženjer ti treba da kažeš ili koliko treba da pristaješ na ponude koje kažu pa nemoj testirati. Naprimjer, ti sada isporučiš spisak svom nadređenom koji treba da preda klijentu i ti kažeš imat ćemo 200 sati na neku vrstu testiranja. I on kaže, može 100.
Sad bih ja trebao, da je ovo film, ja bih rekao ne, treba beskompromisno držati čast naše i dostojanstvo naše profesije, ali život nije takav, naravno. Izuzimajući retke slučajeve, ljudi koji su potpuno nezavisni od industrije, svi mi radimo negde i svi mi primamo platu negde i svi mi moramo da budemo i trebali bi biti neki dobri igrači u timu i ne bi trebali da budemo dogmatični nego pragmatični. Dakle, u nekim situacijama mi se dešavalo i ja sam se složio s tim da jednostavno situacija je takva da mora nešto da se uradi vrlo brzo. Preskočio sam testove, ali sam se onda posle vratio i počeo sam da ih pišem. Jedna tehnika koja postoji, koja može da pokrije takve situacije, i viđao sam takve projekte. Projekte koji su isporučeni potpuno bez testova. Dakle, projekat koji nema ni jedan test. I onda svaki put kada bude prijavljen bug, disciplinovano se prvo napiše test koji ga reprodukuje, onda se popravi bug, test prođe, verifikuje da smo popravili bug i komitujemo ga i uradimo deploy fix. S vremenom, ako smo disciplinovani, ako to radimo, ta baterija baze testova, bug testova naraste toliko da prilično solidno pokriva. Dakle, ne može se uvek ići 0 ili 100%. Postoje neke nijanse sivog ili ružičastog. Odlična strategija. Da, nisam niti čuo, niti bi mi palo na pamet, ali fantastično. Ali ako pišeš test samo kao, recimo, samo pri nailaženju na bug, i ako test služi da ponovi da li je bug, taj konkretan bug tu, je to onda regresioni test. U suštini ima jedna škola mišljenja koja kaže da svaki test, ako posmatramo TDD, koji je test first, nakon implementacije zadovoljenja tog testa, taj test automatski možemo da posmatramo kao regresioni test. Jer potvrđuje da se postojeća funkcionalnost nije pokvarila. Da. Znači, to bi bili regresioni testovi. Samo da Da. A da li onda prisustvo, to jest ne mora se možda direktno naleže na to, ali da li je dedicated QA department anti-pattern ili ne? Znači, oni se najčešće bave regressionom i proverom da je ceo sistem i dalje ok. I nekad, eto, može se kaže kao anti-pattern, zato što ako su izolovani od developera i ostatka tima, često ne rade ono što je zapravo uloga QA-a. Kod mene u firmi postoji dedicated QA department. Znači, nemamo QA-a dodeljenog timu, nego imamo tim QA-ova. Kada završimo neki nivo funkcionalnosti, oni dobiju set taskova koji su odrađeni i naprave test sesiju i njih 1, 2, 3, 4, 5 napadne. Da, to je... Walks into the bar, 0. da, bar starts on fire, sets on fire, da. Priča o dedicated QA departmentu kao anti-patternu vodi korene iz toga da je primećeno u praksi da često programeri s vremenom počinju da posmatraju testiranje i samu, mislim, kad razložimo QA, quality assurance, oblast kao not my job. Da. I nekako to bude, ok, ja ću napisati kod, ne zanima me, isporučio sam kod, tamo će neko otkriti grešku ako ih ima. Ali kvalitet mora da bude integrisan u proizvodni proces. Sad zamislimo mnogo plastični primjer fabriku automobila gde se na kraju vrši testiranje automobila i ako nešto nije u redu, taj automobil se ne isporučuje. Na samom kraju. Na samom kraju. I šta ćemo onda uraditi? Ako se dobro sećam, Fiat kad je ušao u Kragujevac imali su upravo taj problem. I onda se radilo na edukaciji promjeni proizvodnog procesa tako da je kvalitet postao sastavni deo. Ako je to zaista u pitanju, ako su programeri svesni, onda dedicated QA nije anti-pattern, nego je fantastična stvar jer može da preuzme neke stvari koje su nama dosadne.
Dakle, login forma koju će se istestirati i slično. To mi je zanimljivo. Sad iz tog mi je došlo jedno pitanje na pamet. Ukoliko krećeš sa programiranjem i izučiš neke osnovne razvoja softvera, načelno šta je for, šta je while, napravio si nešto što je izašlo i što radi, u kom trenutku ti treba da kreneš da se zabavljaš sa testovima, da se pozabaviš tim da izučavaš to i da kako da kažem, uđeš u ceo taj svet. Pričamo o nekom ko je entry level, Ko je entry level, da. ko traži prvi posao. Jeste, da. Rećemo, da li ti pre svog prvog posla treba da budeš upućen u metode testiranja, da si neki svoj softver testirao na bilo kakav način? Na primjer, ja da intervjušem nekoga i da ta osoba ima open source projekat na GitHubu sa CI/CD pipelineom GitHub Actiona, gde bar jedan test se pokreće, to bi mi bio fantastičan plus za tu osobu. Odsustvo toga mi ne bi bilo minus, ali neko ko je to samoinicijativno shvatio, postavio, bi bio fantastičan plus. Da, Dakle, zato što... Da. Mislim da je vrlo bitno da neko ko počinje shvata čemu testovi služe i da ima neko elementarno znanje kako se pišu, a posle se tehnička veština usavrši. Da, zato što nisam siguran, možda sebe zna kako ide obuka, recimo po kurserima ili nešto slično tome, da li oni tamo uče ljude da je testiranje softvera integracioni deo integralni deo softverskog inženjera. Znači, ne možeš da pišeš softver bez da ne znaš da ga istestiraš. Da budem iskren, ne znam. Spominje se znači često se veže uz recimo i fakulteti, departmane, gde se u nekim trenucima na samom kraju obrazovnog ciklusa spomene da postoje testovi. Ali se fundamentalno ne prođe. Da, evo, tako, da. A ne ulazi se uopšte u ovu suštinu, a to je da ih možda, na primjer, bilo bi idealno kad bi imali projekat i terali da refaktorišu i da onda vide međusobno da li dalje radi ponašanje sistema, da li je korektno. Ali nego se to dodaje s rata na nos na kraju. Ali to se posle u praksi pokaže, jer ona čuvena priča, ako imaš programera ili ako si ti sam osetio bilo kad u životu, ovo radi, ne diraj, to je znak verovatno da nemaš testove. Dakle, nađeš na komad koda, funkciju, metodu, vidiš da nije baš sjajno napisana. Lomljivo. Ili ružno, ili bilo šta, ali to kritičan komad koda ne usuđuješ se da diraš. Testovi koje smo pomenuli, regresivni testovi, ti daju tu jednu slobodu i s vremenom ti počinješ da se oslanjaš na testove. Dakle, to je sad opet jedan psihološki faktor. Da ti s vremenom na tom projektu postaješ sve sigurniji. To ide dotle da mnogi timovi imaju filozofiju. Ako su svi testovi zeleni, radimo deploy u produkciju. Pouzdani smo da je ponašanje sistema dalje korektno. Da, i to su uglavnom backend sistemi. Što nas dovodi do sledećeg pitanja, koje kaže testiranje na frontendu. Ja imam jednu možda malo kontroverznu tezu. Ja tvrdim da je frontend oko, 15 do 20 godina iza backenda po metoda. Da, to smo se složili da je bukvalno tako. Što znači da zlatno doba frontenda tek dolazi i praktično ljudi koji bi želeli da prave karijeru u frontendu i da budu primećeni, imaju fantastičnu priliku da zavire u metode, pristupe i metodologije backenda i da ih propagiraju na frontend. Da, kao što su razdvajanje odgovornosti, solid, decoupling i ostalo, koji se jednostavno ne primenjuje toliko pri implementaciji frontend projekata. Da. Da, kao to su poslovne tajne buduće sa consulting firmu. Da. Mada u suštini, ako pogledamo, browser je platforma na kojoj se izvršava kompletna aplikacija. Da. Iz nekog razloga, i to smo pričali već jednom, iz nekog razloga mentalno posmatramo mobilni telefon kao aplikativnu platformu,
ali kad posmatramo brauzer, nekako drugačije mentalno pristup Da. imamo. Nije identično, ali bi trebali da posmatramo da ta aplikacija koja se dešava u brauzeru, napisana u JavaScriptu, nema nikakve prepreka na nju da se primene sve dobre tehnike koje primenjujemo u backend razvoju. Da. I apstrakcije koje su korisne i uvođenje dodatnog koda koji samo služi da rasloji i razdvoji određene delove, odnosno uvođenje dodatnih komponenti, dodatnih delova koji nisu komponente, ako pričamo o React i drugim view-based bibliotekama i frameworkima, nije sve view, nego razdvojiti odgovornost i praviti dodatne strukture koje nisu samo čist view i biznis logiku izdvajati. Da. To je ono što trenutno najviše fali na frontu. I da, i nesposobnost da se skalira development na veći broj developera i timova i bottleneckovi A dobro, to je sad tema za sebe, znači bukvalno može bude... Zato se javite na našu kontakt formu koja radi. Da. Znači mikroservisi na frontendu. Next big thing. Da. I da. Ja sam već krenuo da pričam kako mikroservisi na frontendu ne valjaju, jer želim da budem još ispred. Jer ćemo doći do toga, jel? Da, pa da, manje više, da, i to što je rekao Dejan, Boy Scout rule, da ti ideš i popraviš deo koda, proizvoda, uz testovi imaš samo pouzdanje da nećeš skršiti ostatak Da, to sistema. sam video kod... Ako nemaš testove, nećeš delu, da, u backend delu moje firme, druga firma nas je akvizirala, pa su mi dobili da radimo neke njihove sisteme i backendaši su ušli i rekli, ovo nema testove. Ja ne mogu ovdje ništa da menjam trenutno. Prvo mi treba vreme. Pa tek onda mogu da kažem bilo šta. Jer ja mislim da ja ako ovdje nešto promenim, ne znaš posljedice, ne znaš koliko će se i ponašanje naravno sistema. šta se desilo, rekao je produkt, ajde da pustimo nešto, odradila se promjena, Salesforce ne podržava float, gdje je bio integer na tom i tom fieldu, bam. Primer. Da, Pa i u stvari, imamo još jedno pitanje, koje je jedno od najbitnijih pitanja. U stvari, možemo pre toga, ali možeš ti još nešto kažeš za testiranje? Da, što su možda mi Pa promašili. ima još jedna stvar koju nismo pomenuli. da. Kad smo pominjali TDD, Da? obično proponenti TDD-a kažu TDD je dobra metodologija jer ona utiče da dizajn software bude self-emerging. Dakle, pisanjem testova, testovi nas usmeravaju u pravcu gradnje arhitekture sistema. I ono što je tu zanimljivo da se pomene, ima jedan sjajan kontraargument, TDD nikad ne bi mogao da izrodi event sourcing. Aha. Ne možeš sklopiti Tako, dakle, nikada... i doći do ideje da praviš event sourcing ako ideš sa TDD-om. Tako je. A event sourcing, recimo, u telekomunikacijnoj i fintech industriji je uglavnom standardna stvar. Dakle, ponovo pričam, testovi nikad ne mogu biti cilj sami po sebi, izolovani od šire priče, uvek moraju biti integrisani. I ta priča sa TDD-om koja meni, recimo, ne prija potpuno, to je ta priča potpuno nerazmišljanje o drugom, trećem, četvrtom koraku samo u narednom, meni se nije dobro pokazalo. Ali TDD kao inicijativa da se uvedu testovi, da se krene sa testiranjem je odlična. I TDD za neke konkretne scenarije fantastično primenljiv. Dakle, još puno komponenti određenog istog nivoa Tako i samo treba da ih štancuješ. I još jedna stvar koju sam primetio, kada se radi obuka za TDD, obično svi kursevi, knjige, šta god, predavanja, se orijentišu neke izolovane primjere tipa FizzBuzz. I onda mladi developeri imaju problem da naprave taj jedan primjer, odradio je FizzBuzz i slične kate, kako sada napraviti tranziciju prema korišćenju testova u produkcijnom okruženju. To sam primetio da imam veliki jaz između te neke izolovanog pisanja testova u katama i početka primene. I realnog. Da.
pisanja. I negdje tu bi trebali mi kao zajednica malo da radimo na tom nekom premošćavanju te dve oblasti. Jasno. To sam dosta vidio u muzici. Ja sam imao nastavnika koji me učio da sviram i koji kaže ovako kažu da se svira, a ja ću ti sad pokazati realno kako to inače ide i izgleda. Zanimljivo. Znači ti da nisi programer bio bi muzičar. Da. A šta bi ti bio, Dejane, da nisi Pa programer? ja bi verovatno bio novinar. Novinar. Da, Novinar. Istraživački novinar. verovatno. Odnosno, to je jedina vrsta novinarstva koje ima smisla. Tako da, Šta misliš o testiranju u novinarstvu? Šalim se. dobro. Dejane, hvala ti što si bio gost u našoj emisiji. Odlična emisija. Ko nije bio upućen u testiranje, ja sam mislio da je sam, ali sad vidim da nisam. Mislim da će dosta dobre stvari. Nisam ni ja učim još uvijek. Hvala ti još jednom. Ništa. Također.